Thank you.
Bueno, dale, dale. Ali, šukav, znaš, osjetio sam nešto da je bilo nešto. Ali nisam siguran, ne mogu reći. Da. Nije bitno. Thank you.
76. Može? Može.
Može pa. Da što je to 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 što je. Ja ne to, ne to meni. Ja ne to. Meni je to fort, ne znam. Ima da. Ne znam da. Da. Fort, baš taj to je. Ima to. Ima. Da. Thank you.
dvojica. Sad je bilo. Zato malo više treba to spinati.